Ćao svima! To je dobar početak. Mislim da je to odličan početak za moju emisiju, pošto taj početak još uvijek nisam imao. Budi entuzijastičan, ti voliš svoju emisiju. Ti želiš da gledaš svoju emisiju. Pa sad nisam siguran, ne znam, nisam siguran. Mislim da ću da preskočim taj Zoranak entuzijazam, ali ću zato da te pitam odmah, zašto ti kasniš danas na druženje sa mnom? Izvini, molim te, Luni, zadržala sam se na Periskopu. Nadao sam se da će kaže zadržala sam se na RTS-u, jutarnji program, nešto na Periskopu. Da, imam svoj slobodan dan na poslu, ali od Periskopa nikad nemam slobodan dan. I znam da zvučim kao ludak, zapravo ne tebi, jer smo pričali pa me ti razumeš. Pa ja nemam slobodan dan od Blesa Lunijem, evo vidi, sad snimam. Upravo. Ali stvarno mislim da ljudima zvučim kao ludak. Na stranu, oni ljudi kojima izgledam kao ludak kad me vide kako periskopuje. Dakle, mislim da izgledaš kao ludak na periskopu kada uzmeš telefon i onda hello people, hello. Šta se onda dešava? Da, to je istina, ali znaš šta se dešava? Da se ja potpuno isključim za spoljašnji svijet. Do te mere da sam prošle nedelje bila recimo kod Betlan hale, htjela da pokažem na brzinu mojim drugarima kako izgleda zalazak sunca u Beogradu. No kasnije na Twitteru vidim da namešano Boki Perić sa sve fotografijom mene kako tabanam pored Betlan hale i držim svoj telefon i otprilike napisao je nešto da se ne odazivam na pozive. Da, pitala sam ga zašto nam se nisi pridružio, rekao zato što ne odgovaraš na uporno dozivanje. I onda pomislim da, da isti isključim, jer ne čujem šta se dešava. Čekaj, ali moramo da prihvatimo činjenicu da se Boki Perić uvek pojavljuje kad mu se najmanje nadaš iza ćoška i onda tako ima neke zahteve. Da. Recimo, moje devojci i meni je rekao kako mi moramo da se držimo za ruke, jer kakvi smo mi to momak i devojka kako se ne držimo za ruke, i sada moram da pazim kad idem po Vračaru, jer ako naiđem, to je Bokijev kraj, ako naiđem na Bokija Perića, i vidim da se ne držimo za ruke... Vi niste verifikovani u zajednici, molim lepo. Moguće. Ti si realno jedina koja u toj meri periskopuje... U regionu, da. Mislim, ja ne znam uopšte da li publika zna, siguran sam da postoje ljudi koji ne znaju šta je periskop, ali možete na bilo kojoj Android ili iOS prodavnici da skinete besplatnu periskop aplikaciju koju je proizveo Twitter, koja inače služi za besplatan broadcast bilo čega iz vašeg života. Dovoljno je da imate mobilni telefon ili iPad i onda možete da snimate okolo i da to vidi gomila ljudi koja u tom trenutku prati periskop. Zapravo to je društvena mreža. Imaš ljude koje ti pratiš, imaš ljude koji tebe prate, imaš lajkove, zapravo imaš ta srca, to se zove heart rate. Pa šta ćemo s onim ljudima što se javljaju i tražiti da im pokažeš grudi ili tako nešto? Open Boobs. Je tako? Open Boobs je interna šala na periskopu još od julova. To sad izgleda jako daleko, mnogo daleko, kao da je mnogo daleko i jeste. Jer je periskop kad je lansiran, u roku od nekog mjeseca i po dana dobio neviđeno mnogo ljudi u samom svetu koji su počeli da ga koriste. Tu su se pojavili uglavnom Turci, među tim slojem Open Boobs ljudi, tako da je ostatak svijeta počeo da se šale na taj račun. Neki su čak napravili majice na koje piše Open Boobs, ali se niko ne uzima za ozbiljno. Ja sam jednom periskopovao, u stvari od kako imam periskop, samo jednom sam periskopovao i siguran sam da su mi bar dva Turčina tražile da im pokažem sise. Da, gotovo nevjerovatno, zaista. Meni ne traže toliko, ne znam, ovdje nisu interesantno u tom svijetu, ne znam, ili prosto promašem moje vreme, emitovanja, da ja nemam nikog raska, ne znam. Ali blokiram sve koji su negativni, koji daju takve komentare, čak ako neko ima komentar onako na granici ljubaznog i bezobraznog, ja kažem hvala na komplimentu, ali nemojte da budete neprijatni, blokirat ću vas i onda prestanu. Trolovi i hejteri su samo ljudi koji žele pažnju i kad dobiju svoju pažnju ili na taj način, oni postaju tvoji prijatelji. To je nevjerovatno. Imaš neku sad, u stvari danas konkretno je dan borbe protiv nasilja nad ženama. Da, zato sam kasnila. Pa da, znam da si periskopala o tome, pa me interesuje samo kako možeš u tom kontekstu to kao periskopa da se angažuješ vezano za tako neku temu koja je kao ozbiljna. Možda je sad ovo
previše ozbiljno za mene i moju emisiju, ali kao ajde da kažem samo pošto mislim da je važno. Važno je, da. Koga si tukla? Sreće nisam ni ja bila tučena, ali sam bila u vezi koju se može nazvati emotivno zlostavljanje. Pa dobro, tako i mene isto moje devojke. Znam, i da ti kažem da je i to već interna šala, ali u srpskim krugovima. Anyway, pojavilo se mnogo njih koji su htjeli da čuju tu priču i moj live stream se odužio, zato sam zakasnila. A pitao si me kako mogu, šta mogu da uradim na Periskopu. Nisam ni znala šta mogu da uradim, ja sam samo htjela da podelim moju priču danas. A dok sam se pripremala šta ću sve da pričam, videla sam da je danas, da je inače, to nisam znala ranije, Orange Day, u stvari da cijela kampanja traje 16 dana i da je u znaku naranđaste boje, sasvim slučajno sam imala u kući naranđastu roku. I pričala sam o tome tokom tog mog streama, a onda su mi se javila ideja da zamolim te neke moje prijatelje, žene ili muškarce, ako su voljni da podele svoje priče sa nama i da napišu te svoje priče koje ću ja da objavim na mom sajtu. Kao što ću objaviti moju priču. I neki su se javili i rekli su ja želim to da uradim. Ja sam oduševljena bila, svakim čast što su hrabri i osjećam se počastvovano što mogu da doprinesem na bilo koji način tome da se podigne svest o tome koliko je važna borba protiv nasilja i nad ženama i nad muškarcima, ali i dalje je to nažalost više nad ženama. A reci mi, jel ti proradio sajt? Jeste, da. I kako je adresa? Adresa je www.ivićirina.com, pošto je to moj handle, moje ime, moj nick na svim mrežama. 2 srpske reči za vas. Share i subscribe.